Pa ljudi moji, ovaj video zaslužuje da se lajkuje koljenom. Znači koljenom, Roki, uzmiješ, razumiješ, i lajkuješ ovaj video. Zašto? Zato što dobro vidite, danas otvaram 100 star dropova u Brawl Starsu. Ni manje, a ni više. Ali prije tog želim prvo da odigram jednu partiju čisto reda radi. Ne bil se ja malo smirio, ali daj Bože, razumiješ. Znači toliko sam uzbuđen što danas otvaram ovih 100 star dropova. Da to nije normalno, već ću da, mislim, već mucam, već ne znam šta pričam, znači već sam se preznojio, dobro mi nije, halo, lajkujte video stvarno ukoliko niste i lupte taj subscribe jer preko 60% vas nije to radilo, a redovno gledate moje videe, znači stvarno nije u redu, hajde sad da ubijemo Bibi, halo, joj, ja sad najradije zaginu, nemoj da zagine, ba hoću da pobijedim, slušaj, gdje ćeš bolji video, pobijediš i još otvoriš 100 star dropova i dobiješ nekog brawlera, ja se iskreno nadam od tih 100 star dropova da ću da dobijem barem jednog brawlera i to će da bude sasvim zadovoljavajuće. A sad ovdje imam veliki problem zato što samo imam 3 gema, a ovaj Colt ima 9, znači ja moram gledat kako sad da ga ubijem, gdje je nesto, halo, aha, tu je, odi vamo, dođi vamo majmune, ma dođi vamo majmune, hop, dobro ljudi, slušajte, nema veze, ovo zaboravite, znači ovo se nije desilo. Samo da vam kažem da sam danas imao u planu da izbacim jedan brutalan isto tako video, međutim ne može biti nikako brutalniji od ovog, ali taj video izlazi sutra u 9.15, tako da svi otište i pogledajte taj video i obavezno imate link u opisu ovog videa, znači mog drugog YouTube kanala, otište i tamo i lupte subscribe kao i ovdje, jel to jasno? Jasno je, a sad je vrijeme da ja kliknem na ovo čudo, jel može braćo, idemo 3... 4 sad, znači to je to, dobro, ništa se ne dešava, malo baguje, ali bože moj, šta je tu je, evo nas, bratine moje, halo, počinje ludilo, ovaj video vjerovatno će da traje malo duže, mislim nije vjerovatno, nego hoće 100%, razumiješ, ali nema veze, znači opet ću da ponovim, dobro, brojte, mislim u stvari da ponovim, da li sam ja tu i rekao, znači zadatak vam je da izbrojite koliko sam otvorio star dropova u Brawl Starsu, znači slušaj me dobro ovako, ako otvorim, na primjer, 50 star dropova, ovih rare, vi dole u komentarima napišete 50 rare star dropova si otvorio, onda tipa 5 mythic star dropova i tako dalje, mislim da ste skontali, znači kogod izbroji koliko sam koje star dropove otvorio i napiše dole u komentarima, dobija najveći srce na komentar. Eto, to je to, ajde sad da vidimo rare, super rare, super rare, super rare, pazi, mislim, pazi, samo sekunda, znači ovo je prvi star drop, idemo odmah na drugi, malo baguje, ali nikom ništa, 100 coinca, ma može, a što, ne bi mogli, jel ima neko neki problem, ova nema, ajmo dalje, drugi star drop, znači, oho, dobro, rare, aha, dobro, joj, sad valja broja dosta, Roki, valja broja dosta, mislim, ono, razumiješ, nije jednostavno, idemo, treći star drop, op, dobro, Super rare, daj mi epic, barem u top, mislim u ovih prvi 5, znači ako bude u prvi 5 epic, ljudi, ja dobijam brawlera garant, znači garant, dobro, ovo je četvrti, jel četvrti, valjda je četvrti, već sam ja se ovdje zapravo, opa, za spajka krediti, može, a što ne bi mogli, oho, dobro, ovo je šesti, valjda, jel šesti, ne znam, znači gotovo je što sam brojio sam, vi nastavite, znači vi brojite. E vidite, ovo je mana zato što u Megapigu kad otvaraš 20 star dropova, mislim imaš u desnom ćošku brojiti koliko si otvorio do sad star dropova, dok ovdje ti ne broji, ali nema veze, rećemo da je ovo 7. star drop, da vidimo jel tako. Rare, dobro, ne vezi, znači daj molim te u prvi 10 ispoštuj me, nemoj češ, zamislite malera da sve bude, znači stvarno je bio malerizam, da sve bude, brate moj, rare i super rare, pa to je nemoguće, evo ga, epic, halo, a tek smo na valjda 9. ili 10. star dropu, daj mitik, ajde može i epic, da vidim šta ću da dobijem, šta je? Šta je ovo? Ja, pa nemoj mi ovih gluposti, pa bolje im daj coinse i powerpoine igrice, molim te, znači, halo, pa ovo nije realno, joj ljudi, dobro, nije, ja sam trebao ovdje neke ubruse imati u sebe, razumiješ, znači, stvarno, razumiješ, znači, graške znoja, što bi se reklo, padaju s mene, ali ne, veze, tu je sve rad igre, razumiješ, znači, sve rad igre, ja, rare, dobro, ajde, 50 coinse, joj, koliko ću, opa, evo ga, epic, braćo moja, evo ga, epic, da vidimo, halo, šta je ovdje? Pa bože dragi, pa halo, pa da, evo ga, evo opet epic, pa gotovo ljudi, gotovo, pa sad ide, sad ili nikad, ili možda juče, a, čuj juče, šta pričam ja, mitik, to, idemo, au,
dobro, spremite se sad, znači spremite se, očekujem, rekao Brovlera, molim, neče, očekujem Brovlera, ajmo, i, šta je, sudić po zvuku gluposti, bože, mene neko sprda, ljudi moji. Pa mene neko stvar, ali ne vezi, još smo na početku, još je ovo početak, znači nismo ni blizu polovice. Dobro, 100 ovaj coinsa, može, coinsi, neka ih, ajmo dalje, dobro, rare, aha, okej, joj ljudi, moj najviše će biti rare-ova, ko što gledam, mislim logično, to se i očekuje da budemo mi realni, ali, pa trebam ja impet ovu taktiku da iskoristim ljudi. Po nešto klikće tu na usta, na oči, ovo ono, ajde ja probam, znači na usta, hop, ma ne radi ovo, ne radi, probat ću još jednom, ali malo kasnije, ajde sad da probam na desno oko, možda, evo, dobro, možda radi na oči ljudi, aha, kad klikneš na oko, znači, dobro, šta je, 200 coinsa, može, ajmo sad na lijevo oko da vidimo, možda sa lijevim okom je jači, nije, desno oko, ljudi moji, klikćete samo na desno oko kada otvarate ove star dropove, hop, dobro, rare, možda i da ne klikćete, vidjet ćemo o tom potom, znači polako, ajmo opet na usta probat, hop, ništa ovo, stvarno impetova taktika ne radi očigledno, ali ja ću da probam, znači, ja ću da probam taktiku na nevidljivu obrvu, molim, kako, pa nema ovaj, mislim ovaj star drop nema obrve, tako da rećemo da su obrve ovdje, razumiješ, hop, ma ništa ovo, ljudi moji, dobro. Dobro, polako, smireno, molim tigrice, daj mi brovlera, nemoj da se zezaš sa mnom ni sekunde, ljudi, ako ovaj video dođe do, ajde kasnije ću o tome šta i kako, dokoliko šta lajkova, znači samo polako, dobro, power pojini, realno može, to je to, slušajte me sad dobro ovako, ako ovaj video dođe do 10.000 lajkova, znači ja u roku od 2 dana izbacujem novi video gdje ponovo otvaram 100 star dropova, ljudi moji, pa nemojte me zezat, znači lajkujte video, a idemo sad po tog problera, ajde molim te, čujem nešto da se okreće, šta je ovo ljudi, pa ovo skin za Karla. Dobro, vidi, pazi, ne znam koja je vrijednost skina, ali pretpostavljam da je negdje oko 2700 blingova, pošto je, razumiješ, ovdje su svi ovi manje više skinovi iz Legendarija oko, mislim, oko toliko blingova, razumiješ, tu negdje oko 3000 im se vrti cijena, okej, ajmo dalje, super, jer, dobro, vidi, iskreno, zasad sam zadovoljan, a nismo ni počeli, pa evo ga, meeting, pa počinje ludlo, ja vama rekao, pa ljudi, dobro, dobio je 200 power pojena, ali neka, ja kad sakupim dosta power pojena, pa ja sam na konju, znate šta ću i koliko ću brovlira moći da vredim, znači nema laž, nema prevare, mitik, daj opet kako epic, mislim, razumiješ, hoću da kažem, epic, daj opet mitik, to sam htio da kažem, ali ne veze, razumljivo je zašto ovako mucam, zašto zaplićem jezikom, nikom ništa, rare. Dobro ljudi, dobro, ne znam iskreno koliko sam do sad otvorio star dropova, ne brojim, ali vi izbrojite da me slučajno Brawl Stars ne prevari, znači da ne bio neki skem od Brawl Starsa, vi izbrojite za svaki slučaj, ajmo dalje, dobro, 100 XP-a, mislim ovih doublera može, dobro, ajmo, rare, dobro, sad realno trebao malo s ovim rerovima da pojača se. Zašto to kažem? Zato što sam otvorio u jako kratkom razdoblju dosta i epic i mitik i legendary ovi star dropova. Mislim, bio je jedan legendary star drop, ali ne vezi. Oho, super rare. Dobro. Daj mi ovi power pojena, molim te. Ja dobijem, malo prije sam iz epika dobio ono čudo. Dobro, iz mitika sam isto dobio. Znači, ne znam koja je pojenta onih stvari, ali ajde. Neko to ugotiv, ja iskreno nisam, šta me briga, ba daj me, hoću brovlera, čovječe, hoću brovlera, jao, to je to, daj, halo, gdje pobudali, gdje prebaci na mitik, međe da je jedan međetski, dobro, ljudi, za sad jedan skin, au, joj, strah me, znači, nemoj molim te brovlera da ne dobijem, znači, nemoj molim te igrice mi to raditi, lako te mogu izbrisati, halo, bit će još jedan legendari, ljudi, možda i dva legendarija, 100%, Koji je ovo star, joj, stvarno je dosta otvarati ovo, ali ne veze, evo požurću malo, znači da ne bude, joj, što nadneti nikad to otvorite, evo malo da požurimo, normalno usporću kad bude epic, mythic, legendary i to, u nadi da bude stvarno nešto dobro, ovo je rare, da vidimo i ovo je rare, joj, gledaj sad ove brzine, pa sad ćeš me čuti igrici, to je to,
To je to, pa samo brzo klikćite, znači samo brzo otvarajte. Ovo je star robio, ovo me prebacuje, šta mi je šone, ba, halo, smir, počeo sam se udarati ljudi, ne vezi, idemo, brawler, ili, brawler, ili, ništa, ili brawler, znači brawler, ili brawler, nije ovo brawler, ovo je hypercharge. E, pa pazi za El Prima, može, može, bit će još ba legendari i star ropa, ništa svi ne skirajte. Ma ništa se vi ne skirajte, ja sam rekao jedan, znači samo brawler da bude, ako ne bude, ljudi, ovo bude da bude totalna katastrofa. Hajde, molim te. Mislim, braćo, ja imam 48 ili 9 brawlera, a sveukupno ima 77, tako da ono, razumiješ, znači definitivno, šta je ovo? Ovo, za Piper nešto, skin neki, jel? Yes, skin. Po dobro, ovo mi isti onaj defaultni, nikakva neka razlika, ali ajde. Ajde, de, ne ima veze. Znači, dobio sam dva skina za sad. Što je okej, okay. Ovdje rare, dobro. Iz rare-a i super rare-a, logično dobijete coins-e, dobijete power coin-e i to ti je to. Ali opet je dobro. I znate šta bi još volio da dobijem? Volio bi da dobijem plavi kartice. Ako ne dobijem brawlera, daj barem da ispunim ove plavi kartice za... Joj, ovo je zanimljivo. Za spajka. A? Ajde. Dobro. Dobro, ajde, halo. Šta je ovo? Ja, bože, drago. Pa vidite vi ovo, pa braćo. Pa nemojte, man, pa nemojte, legende. Pa drte šonadnu bratu fige, znači drte fige da dobije nešto dobro. Ajmo dalje, ajmo dalje. Dobro, rare, zanimljivo, zanimljivo. Opušteno, smireno, oslobođeno. Rare, sad ćemo opet malo da brzo klikćemo. Znači, oho, jesam te rekao, odmah epic, dok brže i malo klikćeš, zaklikćeš, ovaj, odmah epic, dobro, power pojeni i izgleda da mi igrica zabola. Dobro je, nije. Ja rekao, prepade me, će li mi kreša, šta, još mi to fa... ovo mi mirše na mitik, ovo mi mirše već na mitik, jesam rekao, a možda je legendary. Dobro, pazi, pošteno, pošteno, ajmo, ajde, šta je, vrti se nešto životan. Jau! Jao, ljudi, pa tu je! Tu je novi brawler, jesam rekao, fino sam rekao da očekuje minimum jednog novog brawlera. Halo, ne znam koji je star drop u pitanju, ali ovo se čekalo. Ajmo dalje, legende najjače, hvala svima, braćo, ali nastavite držati fige, ne odustajte, ni sekunde, znači ne odustajte. Ovo ćemo sad, halo, sad ne očekujem naredni 10 star dropova, ni jednog brawlera. E, nakon tog opet će biti očekivanja neka, razumiješ? Znači, novi brawler je tu, kakav je, takav je, novi je brawler, to je najbitnije. Iskreno nismo očekivanje da ću da dobijem legendary brawlera, jer to da se desi, znači su baš šanse onako minijaturne, ali epic, dobro. Da vidimo šta je ovdje, 200 coinsa, može. Nek sam ja dobio barem jednog, znači, brawlera, pakut puklo da puklo. Mitik je ovo, jao, daj legendary, halo. Jel se, ne vrti se ništa, ali zato, halo, pa mene igrica počinje da sluša, pa to, pa daj mi sad ovih kredita, bila, pa to, ma to, pa ljudi, pa braćo moja, au, gotovo, ja sam se stvarno braćo preznojio, mislim, ja sam se preznojio, nisam ni krenuo s videom kako treba, ali nema veze, ajmo, šta je ovo, star power, jel tako, jeste za Colta, dobro, ne veze, iskreno nisam ništa, šta je, nikako je, ne interesuje me, dok se ne vrti mene ne interesuje, dok ne čujem onaj zvuk da se vrti nešto, razumiješ, epic, dobro, epic, može, ja kontam da sam već negdje napola, šta vi mislite, možda sam im prešao polovicu, vjerovatno da jesam navrat, 100%, šta je ovo, 100 power pojena, ovdje super, jer, dobro, može, a što ne mogli, oj, ludla, joj, ludla, bratine moje, ogromno ludlo. Znači, ovdje opet super rare, sad će ove taktike, znači ide, baca dva super rare-a opet, evo vidiš, jesam te rekao, znači još jedan i onda ide epic ili mythic, gledaj, znam ga ja. Oho, možda će i porant, evo ga epic, da vidimo, 100 power pojena, može, a što ne bi mogli, ajmo, gaz, Rocky, gaz, sad se moramo malo ubrzat, super rare, da, ja, ajmo sad opet jedan super rare. Oho, dobro, rare. Pa realno nije dugo bilo rare-a. Kontam da je bilo više super rare-a nego rare-a. Epic, joj, epika je bilo dosta. Epika je isto bilo dosta, ljudi moji. Mi je ovo, dobio ovo čudo nešto za kolet, nemam pojma. Ajmo dalje, rare. E sad, ako bude sve do kraja rare, stvarno ne bilo u redu, pa nemoj to, ali bit će još nešto. Osjećam, samo me zanima na kojem sam star dropu tačno. Eto, to mene zanima. Ajde, Rocky. Rare, super rare, dobro. Ovo će da bude sljedeća rare. Epic, joj, šta radi igrica. Vrti se nešto, ljudi. Šta je ovo, bull.
Jes, pa znaš Onadin, pa znaš Onadin, drode, ja znam, ja vidim šta je iza, mislim, razumiješ, dok je crno, ja vidim šta je. To je to, ko zna, zna. Dobro. Pazi, opet skin još jedan, znači to je treći skin, ja mislim. Jel treći ili četvrti skin, koji je već skin, ne znam. Ne znam, gotovo morate brojat, morate mi pisati u komentarima posle što sam dobio. Jer ja da se snađem u ovoj igrici, posle ovog nema teoretske šanse. Dobro, rare. Rare, ajde sad super rare posle ovog. Jer dok ide super rare, onda ubrzo slijedi epic. Bar ja nešto ko back tu zaključe, ja znam. Ja da šta znam, Rocky, znači, halo, ja bi non stop otvaro legendary star drop, ali ajde, epic. Halo, daj mi još jedan samo legendary star drop, ja ću biti zadovoljan. Šta je ovo? Ovo je ono čudo za Jacky. Dobro, znači to sam vidio ono brzinom svjetlosti, a još brže sam kliknuo da ne vidim. Epic, oho, vidi epika, juš to je epika, vrote mu. 200 vikoinca. Rare, daj mi sad super rare sljedeće, molim. Super rare to. Daj mi opet sad super rare i onda ide, evo, dobro, evo ga epic. Ajde. Joj, mogu pasti još jedan brother, osjećam ljudi, nema laž, nema prevari, braću. Stvarno osjećam, ja kad kažem. Ajde, balan legendary, još jedan star drop i dosta. Mislim, nije dosta, kako dosta? I legendary, star drop i brother, to hoću da kažem. Rare, Dobro, realno, sad sam dobro ubrzo. Dokad li ću ja ovo kliktati, ja se baš pitam. Mislim, samo nek potraje, neka potraje, ne smijete meni, dok ja brothera ne dobijem, znači još jednog, u redu je. Ajmo dalje, ja. Pa to, gdje ćemo? Ljudi, pa ljudi, braćo, se sam otvorio. Pa, jao, braćo moje, koliko na kraju, 3 ili 4 skina i jedan brother. Pa pazi, ja sam zadovoljan, nije da nisam. Znači, stvarno ti kao ozbilj, dobro, šta je ovo za bomi shop, znači, aha, evo ga, ove dublere sam klejmovo, imam tu u shopu ovaj za čaka ofer, bukvalno mogu da kupim čaka, to jest ovaj motorđija, mislim, nije ovo motor, ovo je šta je ono, već razumiješ, nije ni bitno, ovaj, uglavnom, znači, ima taj brother, mislim, mogu ga uzeti, mogu skin za 579 gemova, jo, nešto je ovo brzo otvor, čeč, mislim, brzo, nije baš ni brzo, ljudi. Realno kad pogledamo, ali da ja vidim ovo, braćo moja, znači sad je trenutak i moment za ovo. Pogledajte, braćo, novi brawler legende moje tu, tako da definitivno ovo je se isplatilo. Imam preko 2750, znači, power poena i preko 3000 coinsa, s obzirom koliko sam dobio one coinse i power poene, ja sam mislio da ima daleko više, ali dobro, nema veze, ne žalim se ništa. Ajde sad da ovog brawlera upgradeim, ajde, ovako ćemo, nećemo ništa previše, znači evo, možda četvrti power i ajde da probamo kakav je ovo zapravo brawler u igri. A vi mi dole u komentarima napišite isto tako šta mislite, da li sam ja dobro prošao što se ovog tiče. Šta je ovo, odmah ulti imam, ba? Halo, nisam ja ovog brawlera, ljudi, nikad ni testirao, a ovo je close range, pa assassin, pa da, pazi ovo. Ovo je onaj brawler, pa Impe mi je pričao za ovog brawlera. Znači, kod njeg šta je fora, baciš ultu, odješ po ultu, imaš i opet, razumijem. Znači, da vidimo, ali mene sad zanima koji damage deala ova ulta. Dođi vam, ajde Piper, dođi vam, nemoj da se ganjamo. Opo, nešto me posjeća ovako kad udara na Edgara. Ajde da probam, jao, ne, poginću, će li me bot ubit, ljudi moji. Pa ja nisam normalan, dobro. Pazite, znači, tek prvi put igram sa brawlerom, tako da ono, nisam ga bukvalno nikad testirao, hvala Piper. Jer sad dalje, gdje mi je ulta, moram po ultu da odem. Znači, gdje mi je ulta zalutala, jao, eno je gore van zone. Znači, uzet ćemo ovo, hvala, od vam. Pa dobro, vidi, nije nešto sad prevelik damage. Nemoj, molim te da me ubije ovaj, jao, evo problema, braćo moje. Dobro, daj, barem da pobjedim. Oho, to, fajtajte se vi, ajde. Udarajte se, bola, nemoj da vas ja moram udarat. Šta je ovo, imam opet, sad sam mogu da približim ovu. Odi vama, ma ništa, ovo je bot, znači njeg ćemo lagano da ubijemo. Ljudi, pa braćo, ja sam stvarno zadovoljan. Znači morat se ovaj brawler upgradeovat još da bi bilo ono kako treba, razumiješ. Ali u suštini to je to, idi jedan like, have fun, tako je. Ja se nadam da ste vi svi uživali u ovom videu, jer ja definitivno jesam. Ovaj, i to je to, aj zrao, čujemo se i vidimo uskoro. Boj. Tamo što sam ugasio snimanje, ljudi moji, ja ovo završio partiju kad imam još 2 star dropa i bukvalno sam na brzinu ispliktuo i dobio mitik, znači ajde da vidimo šta će ovdje da bude.
Uhuhu, gadget, pazi, gadget za Dynamajka može. Imamo tu još jedno ovo čudo i tu je super ear. Pa dobro, pazi da vidimo šta je tu 100 coinca, ma može.